A niti na majka je progovorila o tome kako se Jovana Tomić Matora obhodila prema njenom unuku dok je boravio u Beogradu. Angelina Stanojlović, majka aktualne učesnice Elite, Anita Stanojlović, gostovala u lajvu na TikToku kod Osmana Karića. Ona je u emisiji Kralj Elite otkrila kako gleda na celokupnu situaciju njene čerke Jovane Tomić Matore, s kojom je još uvek u braku. Po prvi put govorila je o mnogim detaljima koji do sada nisu bili poznati javnosti, a iako su Tomićeva i Anita iznale dosta prljavog veša, ipak tu nije kraj. Đedović priča da treba da ga nema, da ga udari voz, da je agresivan i da udara narod po putu. Sinoć sam plakala, uzeo neki minđuše i viče, baba, ovo je od moje Anite, i gleda neku sliku i kaže, vidi kako je lepa moja mama. Ko zna šta je on preživeo u Beogradu iskreno. Svađale su se one i dok su bile napolju. Čula sam da su se posluđile i Matora i Anitu izbacile na ulicu noću sa detetom. Samo da Anita pukne i sve će ona da ispriča. Ja znam za priču da se Anita javila Jovaninoj drugarici i da joj je pitala da li može da dođe sa Aleksejem. Da bi ta ista Jovana poslala drugarici poruku da ih ni slučajno ne primi, rekla Angelina, a onda se nadovezala. Kad su dovele Aleksija ovde kako bi ušla u zadrugu, kod mene su ga dovele, a posle par dana ga je uzela druga baba i otišli su na more. Žena mene zove i plače, kaže mi da Aleksiju nije dobro iz čista mira, se baci i dete vrišti i plače. Ko zna kako je on traume tamo doživeo, zaključila je Angelina Stanojlović.